Evo Zdravka, evo, nosi drva. Sad ćemo mi naložiti vatru dole da vidite kako se vatra loži, da djecu nauče. Vidite kako je ovo prekrasno napravio. Ne tako, stavi u kosu gore. Čekaj. Doktore, ja ću po svome... A, može. Čekaj, ovo nisi tu. Da, vidiš, opuška, tu si pušio, pa baci, jebote, tvoja cigara. Vidi, znaš kako bi ja, Zdravko, aj dobro. Zdravko, ja bi ovako, ja samo da ti kažem ovo, a ti možeš po svome, ali budući da ja učim ove druge, ovako ćemo mi. Imaš onaj parafin, jel? Da. Ovako ćemo mi to, Zdravka, nemoj, evo ga, staviti tu. Daj, tako, jednostavno, jebo ga ti. Daj ove male, tu, stavit ćemo parafin ovdje, dole, daj još ovih mali. Jednostavno, moj Zdravko. Ovo je jednostavnije, ono. Dobro, neka, ajde ovako da ja ove naučim, znaš, po svome. Evo tako, stavi se to, napravi se šator. Da, još trebaš. Evo, i ove. Dobro. Dobro, ti znaš ona svoje pravila, ti sniješ sad u mlade dane mijenjati. Evo vidiš, i ovdje sad staviš parafin i to će krenuti. Jel jednostavno? Evo, da? Čekaj, daj mi upaljač. Gurni tamo. Evo, nek stoji tako. Dobro, sad dok malo to potegne, evo, vidiš to kako ide. I sad ćemo mi, ovo se može dignuti, jel tako? Može. Dobro, neka. Da vide djeca kako se to vatra odlaže, odnosno pali. A ako nema ovog parafina, onda se uzme lišće, suho ili papira malo i tako. Ja sam samo sebi ja sam sebi rekao, ja ću pronaći zakonitost, ja sam pronašao, nikad više nije mi se ugasla vatra ili da nisam upalio. Nikada. Ja sad od malena sam ja to, evo sad ću ja to malo i ovi suhi. Aha, trebalo ovo sada malo zatvoriti, da uhvati ovo. Pusti, nemoj mi ništa govoriti, ja moram pronaći zakonitost, kako to ide. Sam ja to moram, ne trebaš ti meni reći. Jesam dobro to? Jesam dobro to, jes? Tako je. Evo vidite, ovdje ovo sad toplota se ovdje širi. Dakle, sad ovdje malo ovo zajebava, sporo će ovo ići. I evo ugaslo se, daje drugu ovu. Doktore, dozvolite da razmećem i da napravi da vidite kako bude odlično. Ajde da vidimo, ajde. Ali ista ova drva. Ista ta drva. A, dobro, napravit ćeš ti, ja znam šta ćeš napraviti. Lijevo, desno spojiti i onda će biti još veće ovo uže. Ajde, dobro, ajde vidjet ćemo. Ti ćeš onu kao piramidu, ne piramidu, nego ono kao zidanje lijevo, desno. Znam šta ćeš ti. A baš ti sad drago što nije uspjelo moje, jebe li ti? Dobro, ajde, ako bude tvoje bolje, ja odmah uvažavam, znaš. Evo vidite, on sad dole podlogu stavi. Dobro. To sam, tako da ćeš tako, i onda ćeš to staviti. Tako da ima zraka. Dobro. I sad ćeš naslagivati gore. A jebote, dobro. Tako se ono za Svetog Ivu, jel tako se ono pravili one velike krijesove, kako zove? Imaš pravo, evo ruka. Svaka čast, dobro. Hoćeš još stavljati? Ne, dok se mora da spori, onda stanem još. Ali ajde stavi još, da ne otvaramo, znaš. Pa to će onda još više ići, toplota još će brže ići. Daj, stavi to. Moglo bi se ovo utušiti, dok se malo ne dotvori. Dobro. Jer se onda sruši malo. Aha, dobro, dok uhvati malo. Dobro. Znaš da ću uvažiti ovo. Evo, uvažavam ovo. Tako. Evo ga, Zdravko, u pravu si, apsolutno. I, evo to, da. Evo, vidiš to. Sad možeš i ovako i sa strane i tako. Dobro, vidiš? Zato je potrebno imati vas stare, od vas naučiti nešto, razumiješ? Sad može tako u kosu, ja bi sad tako, jel tako? Da, sad tako u kosu. Tako, čekaj da ovoga otuda. I onda nek mlade cure na vama starima uče, razumiješ me? A stare žene, one će imati mladiće, razumiješ me? I lijepo svima, jel tako? Da. Ti mater čovječa, neko, vi ovako ostali i da vam nisu kurac pušli da, evo tu je on sada odvrnio da zraka dođe i da ti se moraš ponovo raditi da bi ti neko kurac popušao. Nećeš, tako ćemo mi to ubrzano. Dobro, šta si tamo radio? Isto ima takvo. Aha, evo ga, samo nek ljudi vide. Dobro, eto ga, to je naprijed, to se dobro. Evo, tu će sada, prvo će ovako, jer ova strana, gornja strana je osjetljivija od ove. Ili usne.
usne to. Ajmo, ponesi alat.